Ovom prilikom ću vam pričati o umoru kod Hašimota. Znate onaj umor kad se probudite ujutru, iako ste spavali 8 sati, a vi ste preumorni, kao da ste radili 3 smene odjedanput, kao da ste ne znam šta radili, umorni ste i nemate snage ni za šta. To je Hašimotov umor. To je umor iz kostiju, to je umor iz hormona, to je umor iz samog tela. To vam telo pokazuje koliko ga muči štitna žlezda, koliko treba da budete nežni prema sebi i koliko treba sve to da razumete. Pitate kako se boriti protiv umora kod Hašimota? Nikako. Sa tim umorom naučite da živite. Ja se protiv toga ne borim, ja sa tim živim, evo, već od svoje 19. godine. Znači, samo treba da shvatite da vam telo poručuje da taj dan niste sposobni za neke ekstremne situacije gdje morate da radite, ne znam, da pravite veliko spremanje, da čistite po kući, neka čak i da skuvate ručak. To je takva vrsta umora. Oni koji nemaju Hašimoto, sigurna sam da ne mogu da me razumeju. Neko kaže u tom principu, neko kaže u tom momentu, ma daj, nemoj da se foliraš, to je nemoguće. Kažem, usporena si ili šta god. Ne, dragi moji, itekako je moguće. Itekako je moguće. Prosto naviknite da živite sa tim. Protiv toga se ne bori, niti može da se izbori. Znači, ja bih voljela, ako je neko našao način da se bori protiv Hašimota umora, da mi piše kako, jer čak i moj endokrinolog i uopšte lekari opšte prakse i sva ostala literatura koju sam čitala do sada, čitala sam mnogo, verujte, nema leka. To vam telo poručuje da budete nežni prema njemu, da brinete o njemu, odnosno o telu, i kaže da tog dana treba da odmorite malo više i Hašimoto nije izgovor, ali je objašnjenje. Taj Hašimotov umor je zapravo simptom Hašimota. Još jedna vrlo bitna stvar. Budite nežni prema sebi. Nemojte siliti sebe. U takvim nekim danima jednostavno odmorite. Više nego što bi odmarali inače. Jer ti, da kažem, takav umor se ne javlja svaki dan. Javlja se sporadično. Nekad me drži po 4, 5, 6 dana. Nekad na svakih 15 dana. Kako kad. Zato se ja već odavno ne pitam zašto sam umorna. Pogledam se u ogledalo i kažem, draga, danas idemo polako. Samo nežno prema telu, nežno prema sebi. Sve ostalo može da čeka. Ljubim vas.